Ključevi Ivanjice na tri dana predati su Nušiću, a u duhu festivala humora prvom čoveku opštine predata je lopata. Da nastavi da radi, gradi malu varoš, godinama prepoznatljivu po jedinstvenom festivalu kulture, zabave i humora. Ovim otvaram 13. obnovljenu Nušićadu, uživjeli i družimo se sljedeća tri dana. Srpskom varošicom prodefilovao je svet, odeven u kostime s kraja 19. i početka 20. veka, u čast poznatog pisca i komediografa Nušića. I rado se uvek vraćam u ovo vreme ovde. Dobro vam došao i bolje vas našao, što se kaže. Znači mi zato što je imao naše prababe, pradede su ovde posećivale kada je bila prva Nušićijada. Čuo je me, da će na Livadi, da zove da ne, neće tu da vrške od sva bilo ko, ne da bravo, i vada, i vo, za ko. Samo odbiranje haljina i sve to, sad baš je divan osjećaj. Budete iskreni, ovo okej ili kao šune, pali spine je. Dobro, ima ovde za svakako nešto. Da smo kao narod prepoznatljivi po specifičnom humoru, davno je dokazao Nušić svojim delima, a upravo nas i taj humor održao kroz sve nedaće koje su nas zadesile. Jako se puno razlikujemo od ostalih nacija upravo zbog toga, jako smo specifični, tako da nama ne manjka duhovitosti i humora, potom smo prvi zajedno sa Bosancima. Humora nam ne nedostaje i nema sumnje da je Nušić u mestu u Ivanjici, koja se nekada smatrala krajem sveta, a danas varošicom koja u toku festivala okupi ceo svet.